Da li je tačno da britanski obaveštajci postavljaju temelje za rat na Kosovu i Metohiji? Ko koga i zbog čega naoružava? Ima li u državnoj kasi dovoljno novca za povećanje plate i penzija i dalji rast životnog standarda? Kako vidi insistiranje opozicije, da anketni odbor nastavi da radi uprkos molbi roditelja ubijene dece? Kako odgovara na optužbe političkih protivnika u vezi sa izgradnjom autoputeva? Da li su proteste uticali na njegovu popularnost? Kada izlazimo na birališta? Ako smo, kako kaže, završili prvo poluvreme, šta nas čeka u drugom? To su samo neka od pitanja, a moj gost je predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić. Predsjedniče, dobrodošli. Hvala vam što ste gost Prve televizije. Hvala vam na pozivu. Evo, dakle, vratit ćemo se na ovo drugo poluvreme, negde pred kraj našeg razgovora, ali da počnemo sa onim što je aktuelno ovih dana. Šta se trenutno dešava na Kosovu i Metohiji? Videli smo ponovo različite zapaljive izjave Aljbina Kurtija i sve češće se negde spominju mogućnosti u tim stranim medijima, zapadnim medijima, da bi ovde, odnosno na Kosovu i Metohiji, mogao da izbije novi rat na tlu Evrope. Pa dobro. Poslednji pre ovog ukrajinskog je izbio zbog Kosova i Metohije kada su bombardovali Saveznu Republiku Jugoslaviju, kada su izvršili agresiju na našu zemlju. Ja se nadam da ćemo uspjeti da sačuvamo mir, dajemo sve od sebe. Zbog toga sam razgovarao i sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Zbog toga verujem da je potrebno da uložimo sa naše strane još mnogo napora, zato što na kraju ne postoji ništa vrednije od mira. I kada neki ljudi emotivno reaguju i kažu ajde već jedan put da završimo pa kako bilo, to govore zato što ne razumeju posledice. Posledice u kojoj biste jednoj majci vratili dete u kovčegu, a da to niste morali da uradite, ipak je bolji, odnosno bolji izbor da se to ne desi nego da se tako nešto dogodi. I zato ulažem ogroman trud i energiju i zato prećutimo mnoga od zlodela koje dolaze iz Prištine i zato reagujemo blago i ne zato što je to znak naše slabosti, već zato što je to znak naše odgovornosti i naše ozbiljnosti. Hoćemo li uspjeti u tome, vidjet ćemo. Kurti kaže da se Kosovo naoružava zbog srpskih vojnih baza. Ima li on razlog da bude zabrinut? Ne, on priča neistine da bi ljudi razumeli o čemu je reč. To je u kopnenoj zoni bezbednosti postoje naše baze tamo još od završetka oruženog sukoba sa NATO-om i mi čak imamo danas manje pripadnika vojske. Promenili se uslovi, ljudi moraju to da razumeju. To nije pitanje kakav je vaš odnos prema Kosovu, već promenili se uslovi ratovanja. Promenila se snaga tehnike, snaga tehnologije. Ja kada slušam bajke o tome, a nije JNA uradila ovo, a šta bismo vam tek danas uradili, kako neki kažu, a ne znam ja šta, sve to vam pokazuje, ti ljudi ne prate šta je to što se događa u svetu, šta je to što se događa u Srbiji, šta je to što se događa svuda oko nas, da ne razumeju dobro promene koje su nastupile i koje su nastupajuće. Tako da ti uslovi su drastično i dramatično drugačiji, ali on ne traži to, on traži dovoljan razlog za besmislice koje izgovara, istovremeno želeći da uvuče Srbiju u sukob sa NATO-om, jer on zna da su oni, kako god da okrenete, uprkos činjenici da ja izuzetno poštujem svakoga, da nikada nikoga ne potcenjujem i da mi radimo veoma temeljno i veoma ozbiljno za svaku pušku koju neko dobije. Mi pravimo naše proračune, pravimo šta je to što treba da učinimo da bismo Srbiju obezbedili, osigurali i zaštitili, dakle, ali logično je njegova politička želja i njihova politička želja da dovedu do toga da dođe do sukoba Srbije i NATO-a, što mi moramo da izbegnemo i nema tu velike filozofije. Da, interesantno je o tom navodnom švercu oružja centralne Srbije na sever Kosova govorila je početkom ovog meseca Alisha Kearns, britanska poslanica. Juče nije ona samo britanska poslanica, ona je šefica spoljnopolitičkog odbora, što daje dodatno na težini. Da, da. Juče nemački novinar Kit Klarenberg
napisao jedan zanimljiv tekst, odnosno juče su taj tekst prenale večernje novosti, on iznosi tvrdnje u prilog teze da britanski obaveštajci, kako kaže, postavljaju temelje za novi rat na Kosovu i Metohiji i na to on tako čita ovo Kurtijevo, da tako kažem, odolevanje, odnosno to što on već mesecima praktično neće da posluša savete i pritiske zapadnih zemalja da deeskalira situaciju na Kosovu i Metohiji. Taj tekst koji mislim da su prenale novosti ili... Novosti su prenale, da, juče, da. To je iz Grey Zone, dakle, prenet tekst Kita Klarenberga. Nisam siguran da je sve tačno, ali nisam siguran i da je sve netačno i naše službe analiziraju to. A meni je, za razliku od drugih ljudi koji reaguju na prvu loptu, potrebno vreme. Ja nisam toliko pametan kao oni da sve znam u svakom trenutku. Vi kada pozovete, imate veoma ozbiljnih analitičara, imate i onih koje kad pozovete, oni znaju odgovor na sve, iako pojma nemaju o tome o čemu pričaju. Ja ne mogu tako da se odnosim. Ja ne mislim da London ima razloga u ovom trenutku za sukobe, ali da li je veoma čudno to što je da izaziva sukobe na Balkanu, ali da li je veoma čudno to što je Alicia Keys radila? Za koju on inače kaže da je agent MI6? Nema nikakve sumnje da je veoma dobro povezana sa i spoljnom i unutrašnjom službom Velike Britanije. Da li je agent, da u to ne ulazim. Tako da ja ću razgovarati sa Stuartom Pitchom narednih dana, trebalo je da se vidimo, ali iz nekih tehničkih razloga se nećemo videti. Razgovarat ću sa njim, razgovarat ću sa drugima. Imamo mnogo veliku agendu sada i do septembra u Ujedinjenim nacijama, tamo od 18. 19. septembra ćemo imati mnogo susreta sa ljudima na različitim nivoima, pa se nadam i verujem da ćemo i po tom pitanju moći dodatno da nastavimo, ukoliko do tada budemo uspevali da sačuvamo mir i stabilnost. Važno je da ova četvorica plus dvojica Srba, neki optuženi za ratne zločine, neki optuženi lažno, naravno, i Arsić i Trajković, a neki optuženi da više ne znaju ni sami zašto optužuju ni Obrenovića, ni Milenkovića, ni Božovića, ni mnoge druge, tako da, a ovima iz Štrpca što su uhapšeni, od Nikolića do mnogih drugih momaka koji leže u Podujevu, uglavnom, dakle, u pritvoru po godinu i 7 godina i 8 meseci, niko ne zna zašto su uhapšeni, pa ni oni sami, dakle, koji su ih uhapsili, koji su podizali optužnice, ne znaju zašto su ih uhapsili. I vidjet ćemo kako će to ići, ali ono što je važno, to mogli ste da vidite kod njih jednu veliku nervozu i kada daju intervjue i kada govore o odnosima prema Beogradu, to je jedna stravična nervoza i to možete proceniti kada nečije ime pomenete 21 put u nekom intervjuu, to onda znači da imate ozbiljne komplekse i da ste ozbiljno opsednuti. Samo da kažem gledanicima, to je izbrojao nekadašnji funkcionar kosovske vlade, Petre Celjimi. On je rekao da je kosovski premijer Albin Kurti pomenuo vas u intervju u Večernjem listu, u Hrvatskom Večernjem listu. Kaže, od 4000 reči, 21 put pomenet Vučić, 18 puta Srbija, odnosno Beograd, 4 puta NATO, 2 puta Evropska unija, Sjedinjene države, jednom investicije, jednom, 0 puta Savet Evrope. On kaže da su to neki čudni Kurtijevi prioritet. Nije on zainteresovan za investicije. To kada sam vam ja govorio, niko nije želeo da me čuje. Ja sam zainteresovan za investicije. Mi smo ovde zainteresovani za investicije. U ovom trenutku imamo sa drugom dekadom jula, to se meri po 10 dana u svakom mesecu, sa drugom dekadom jula imamo 2 milijarde 347 miliona evra stranih direktnih investicija. To je iznad nivoa prethodne rekordne godine koja je bila na 4,4 milijarde. I to je ono što nas praktično, uz još neke stvari koje dobro radimo, veoma dobro, to je ono što drži visoko i snažno podignutu srpsku ekonomiju na pijedestalu evropskih ekonomija. Neki drugi nisu za to zainteresovani. Mi imamo šta da izgubimo. Ali bez obzira na sve to, mi moramo da budemo spremni da čuvamo svoju zemlju i da je, ne daj Bože, zaštitimo od bilo čijeg i bilo kakvog napada. Zato mi uložemo ogroman novac u vojsku. Ja ne volim da govorim o tome. Ja ne volim da kažem, jaj, podigli smo za 100% sa, ne znam, 60 miliona na 120 miliona. Naši troškovi su mnogo, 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 mnogo veći. U milijardama evra. Dakle, jer vi imate nešto što vam je direktan budžet, a imate nešto što ide kroz dodatne kupovine, kroz
tekuće budžetske rezerve, što vam ide na dugoročne ugovore, a što ne ide direktno preko Ministarstva odbrane, a što oni koji su laici ne mogu odmah da vide. Naravno da je to transparentno i to sve na kraju prođe kroz... Da. I vi ste pre nekoliko dana bili na ovoj vojnoj vežbi na Posudinskim livadama. To je bilo gađanje, to nije bila taktička vežba, to je bila tehničko gađanje sa novim i modernizovanim sredstvima. I vi dobro znate da se odmah uključe crvene lampice i u regionu i u zapadnim zemljama takođe, kad se vi pojavite na jednoj takvoj vežbi. Imaju li razloga naši susedi, oni o tome govore, polemišu gotovo svakodnevno u svojim medijima, imaju li naši susedi da se plaše srpske, razloga da se plaše srpske vojske? Ja na to ne reagujem. Pa svi imaju razloga da poštuju srpsku vojsku. Razloga da se plaše nema niko, ali ja, meni se čini da oni... Ja volim jednu drugu stvar. Radujem se tome, da budem iskren. Radujem se tome što vidim da oni ne poštuju srpsku vojsku. Ne zato što oni ne znaju šta i kolika je snaga srpske vojske, ona je negde 12 puta objektivno po svojoj vatrenoj moći, po svojim ljudskim kapacitetima i po svemu drugom, dakle, iznad onoga što smo imali pre svega 10 godina. Dakle, to nisu uporedive kategorije, to nisu vojske. Mi smo imali jednog izvanrednog Ljubišu Dikovića i još mnogo dobrih oficira, ali nismo ni imao iz čega ni da puca, niti bilo šta. Danas nam u vojsci, mi smo sve rezerve nafte i naftnih derivata, imate jedno gorivo za avione, drugo gorivo za tenkove, treće gorivo za ne znam šta. Sve rezerve su nam popunjene 100%. Ne znam, 21.000 tona je dodata u gorivu. Mi imamo rezerve hrane koje sam ja podigao kao vrhovni komandant da može više meseci se izdrži, dakle, a ne 15 dana, dakle, za vojsku podignute na 100% obezbeđenih rezervi. Sada obezbeđujemo nedostajuću municiju i dalje nastavljamo sa razvojem kroz našu namensku industriju, razvojnim programima kojima najčešće rukovodi Vojno-tehnički institut. Zatim te naše mašine i oruđe idu u tehničko-operativni centar, takozvani TOC, i napredujemo i radimo. Važno je da ljudi znaju da mi brinemo o tome, da pratimo sve što se zbiva u Ukrajini. Trebalo je da vidite kako CH-95 pogađa, da niti vidite, niti čujete, sa 7,5 km udaljenosti, 3 km visine, pogodi tenk. To je bespilotna letelica koju smo uzeli iz Narodne Republike Kine. Pri tome nismo pokazivali sada ni FK-3, ni pancire, ni mnoge druge stvari. Radili smo sa onim pre svega što smo mi napravili. Sad ste mogli da vidite da, recimo, kako okačimo, uzeli smo 118 hamera od Amerikanaca, 66 je stiglo. Na to smo okačili negde i mestrale, negde kornete, negde 12-7, negde ćemo čak i 14-5 spregnute mitraljeze, dakle, odnosno topove male. Pokazali pasrse sa 40 mm topom koji je ubitačan i sa strane opet imate antidronovsko ili helikoptersko, ali i protiv najtežih oklopnih vozila, i to smo probavali sve, dakle, plus modernizovani Orlovi. Sve što danas leti u srpskom vazduhoplovstvu je do zuba naoružano. Mi smo ranije imali letelice koje su služile samo za transport. Danas imamo letelice koje su čak i te transportne jedinice su do zuba naoružane, tako da mogu da se suprotstave svakome i na zemlji ko puca na njih i svakome u vazduhu. Nastavljamo sa svim tim i naše ulaganja su ogromne i o tome ne želim da govorim. Šta se poručuje i kome na taj način? Kada vi govorite o tome, kada Srbija nabavlja naoružanje, kada se vi pojavite na vojnoj vežbi? Time poručujemo svima, pa to je moj posao, ja sam vrhovni komandant oružanih snaga, dakle, ništa vanredno, dakle, i ja nisam od onih koji oblači uniformu i koji vole da šalje ne znam kakve poruke, jer se nadam da neće biti potrebe da ikada obučem tu uniformu. Dakle, suviše sam mator da bih bio rezervista, ali ako zatreba da otadžbinu branim, naravno, uvek ću se odazvati, ali to kažem, dok me ne vidite u uniformi, dobro je. Tako da, ono što je važno, to je da ljudi znaju da mi moramo da budemo odvraćajući faktor za sve one koji misle da provedu agresiju nad Srbijom. Danas, kogoda bi napao Srbiju, morao bi da plati mnogo višu cenu nego cenu koju je platio 1999. godine. Iako mnogi kažu Srbija je okružena NATO zemljama, šta mi možemo u toj situaciji? To je sve okej. Šta možemo? Mi želimo da čuvamo odluku Republike Srbije da budemo vojno neutralni. Mi sa NATO-om imamo dobru saradnju, profesionalan odnos, korektan odnos. Moram da kažem, komandant Ristuć je izuzetan komandant. Sa Jensom Stoltenbergom uvek imamo, čak i kad nismo saglasni po određenim pitanjima, korektan odnos.
E sad druga je stvar politike, jer NATO-om na kraju krajeva uvek upravlja kvinta, pre svega Sjedinjene Američke Države, tako da to ne zavisi od nas. Ali samo hoću da kažem da ljudi znaju, naša armija je neuporedivo snažnija i to više nije igra napasti Srbiju kao što je to, oprostite što ću to da kažem, bilo nekada, posebno kada je reč o napadu iz vazduha. Ni tada ne bi bilo lako napasti Srbiju kopnenim putem, danas bi bilo mnogostruko teže, a napasti iz vazduha bi bilo neuporedivo teže nego što je to bio slučaj čak i najmoćnijim silama sveta 99. godine. Srbija je protestovala zbog toga što je Turska donirala, ako se ne varam, određena vojna sredstva. O tome sam razgovarao sa predsjednikom Erdoganom, pa zato što je to sve protiv međunarodnog javnog prava i protiv rezolucije 1244. To znaju oni, to znaju ljudi u NATO-u, to znaju i Amerikanci u NATO-u, to zna i Stoltenberg, znaju svi. Ne sme da postoje ni takozvana kosovska vojska, niti bilo šta. Razgovarao sam sa predsjednikom Erdoganom. Verujem da će uskoro doći u posetu Srbiji. Kada bude došao, onda ćemo nastaviti da razgovaramo. Turska je regionalna velesila. Mi smo mali, ali se držimo međunarodnog javnog prava i držat ćemo se i Ustava Srbije i međunarodno javnopravnih normi, tako da svako svoj posao, što bi rekao naš narod. Ali očigledno da Kurti u svemu vas vidi, pa evo tako, gospodin Selim je prebrojao koliko vas je puta pomenuo u tom intervju za Večernji list, vidi vas i na stadionu fudbalskom. On kaže da Crvena zvezda, zbog njihovog transparenta na kojem oni pozivaju na povratak srpske vojske na Kosovo i Metohije, on podsjeća, ja mislim da imamo taj njegov tweet, on podsjeća da su zvezdini navijači 1990. poveli nerede koji su, kako kaže, bili varnica koja je potpalila rat, pa će to učiniti i sada, on smatra da odatle sve počinje i opet vas vidi u svemu tome. Ratne sukobe izaziva pokušava da izazove onaj koji o tome govori, a ne neko drugi. I on samo uvek prenebregava činjenicu koju mi inače poštujemo, jer mi razumemo da oni Kosovo doživljavaju kao nezavisnu zemlju i kao nezavisnu teritoriju od Srbije, ali oni zaboravljaju šta je Ustav Srbije i zaboravljaju kako građani Srbije doživljavaju Kosovo i Metohiju, doživljavaju ga kao deo Republike Srbije. I umjesto da u tim okvirima tražimo kompromisna rešenja i tražimo kako da razgovaramo, kako da se dogovaramo, oni samo traže razloge kako bi zbog nečega, meni ne smeta što bi da napadnu mene. Ja sam, ne znam, poslednji put tamo na Severnoj tribini bio pre skoro 30 godina, 28 godina, tako nešto. Iako sam dobar deo svoje mladosti proveo na toj tribini i ne stidim se zbog toga, naprotiv. Mislim da je fair i da je pošteno da ni od koga ne krijem u ovoj zemlji, niti bih mogao da sakrijem, a niti bih želeo da sakrijem. Kao što nikada nisam krio, ne znam, John Major navija za Chelsea, ne znam, Cole za Kaiserslautern, pa kakve to veze ima? Super, ja navijam za Zvezdu. Nisam se rodio u svojoj 40. nekoj godini kada sam postao premijer, već sam živao život i pre toga, tako da, a da menjam takve stvari ne pada mi na pamet po stare dane. Ja sam čovjek koji je lojalan onome što voli i tu nema filozofije, što ne znači da ne poštujem i da ne pomažem jednako koliko taj klub i sve druge klubove u našoj zemlji, a posebno našu reprezentaciju u svim sportovima. Dakle, to je toliko besmisleno da nemam reči. Ja ne idem na utakmice, već 10 godina sam možda bio na jedno ili dve. Ali tog dana smo, zato što je Luka Gori bio moj gost, dakle, ambasador Italije, inače navijač Fiorentine i Emanuele Gioffre, ceo dan smo posvetili, bili saradnji sa Evropskom unijom i otišli smo na stadion. I sad da su mogli da biraju loši trenutak po mene, ne bi mogli da izaberu sa takvim transparentom, ali to govori koliko neki ljudi u Prištini ne razumiju, ali sam ja njima rekao, znate, i kad čujete Vučiću pederu i kada čujete sve ovo drugo oko Kosova, to je deo raspoloženja dela javnosti. I kao što se ja mirim sa ovim,
tako i vi morate da se pomirite sa ovim. Da, očigledno on misli da je to njegova, vaša poruka bila njemu. Očigledno. Nisam baš to tako shvatio, ali je to toliko glupo da nemam reći. Ili pretnja neka. O, svakako vidi to kao pretnju. Ne. To je jasno iz ovog njegovog priča. Pa mi nikome ne pretimo, osim što da li je tačno da Srbi misle da je Kosovo deo teritorije Srbije, da Srbi to misle i to se nije promenilo i to se neće promeniti ma šta misli o Kurti. I upravo zato razgovaram i treba da je potrebno da rešavamo bezbroj problema. Ali on očigledno ne želi da razgovara i ne želi da rešava probleme, već želi da protera sve Srbi i to je njegov krajnji cilj. Tako da, kako god da okrenete, naše je da radimo i da pokušamo da sačuvamo mir, ali istovremeno, kako je nekada Broz govorio, uvek budemo spremni da odbranimo svoju zemlju. Da, kad je reč o našoj spoljnoj politici, danas su u Vašingtonu, juče su bili i danas su predstavnici Srpske liste. Je li to za vas važan, jesu to za vas važni sastanci, to što su oni odšli tamo i što će razgovarati sa nekim od najvećih zvaničnika? Važno su bili, prvo važno da oni vide kako to stvarno izgleda u svetu, posebno u Vašingtonu. Da ne misle da je to lako, da ne misle da je to jednostavno, a sa druge strane važno jer je to i potvrda i legitimizacija njihove uloge i pozicije našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Šta će iz toga da proizađe, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju ne mislim da taj razgovor može da bude loš ili da ima bilo kakve negativne konsekvence po poziciju srpskog naroda. Da, ovih dana se govori dosta i o tome da je Srbija angažovala dve firme, kompanije lobističke praktično za lobiranje u Americi, ali to nešto neobičajeno. Samo sam obaveštena i srećan sam zbog toga. Trebalo je to da radimo mnogo ranije i sa mnogo više novca na transparentan način, da ljudi znaju da ulažemo taj novac. I još mnogo, mnogo je potrebno da uložimo, ali nije samo to u pitanju. Biće nam tek potrebno da ulažemo novce ne samo u Sjedinjene Države, već i na mnoga druga mesta širom sveta. Da. E sad, kakvi su tu i odnosi trenutno kad je reč o Sjedinjenim Američkim Državama? Govorilo se takođe u prethodnom periodu i vi ste odgovorili na to pitanje. Da li ste doživali kao pritisak Sjedinjenih Američkih Država to uvođenje sankcija direktoru BIA Aleksandru Vulinu? Priča se o tome da su vas, da je to namera da vas kazne velike sile. Da je to na neki način pritisak, ja ću pustiti ćemo jednu izjavu Ranka Pivljanina, da će vas pre ili kasnije, oni kažu, kazniti velike sile. Istini za volju govorilo se o tome i kada su u pitanju bile posebno sankcije Rusiji. Da će vas naterati da uvedete te sankcije. Pa hajde da čujemo najpre tu izjavu Ranka Pivljanina, pa ćemo kasnije da pričamo i o tom aspektu. Ono što se, pitanje koje se postavlja je do kada će Aleksandar Vučić moći da ignoriše te poruke koje eksplicitno ili implicitno stižu iz Sjedinjenih Američkih Država. Vi u poslednjem broju imate razgovor sa američkim stručnjakom za spoljnu politiku, Edwardom Josephom, koji između ostalo kaže prošli su dani beskrajnog povlađivanja Vučićevoj šaradi, počinju dani odgovornosti. Pa to uvek tako biva. S tim što ja ne mislim da će ništa naglo da se dogodi, da će to će biti jedna vrsta sukcesije jednog pritiska kako to rade velike sile u zavisnosti od onoga šta oni od njega traže i šta od njega ištu i šta je on spreman da, odnosno obećao da ispuni. Tako da su sankcije gospodinu Vulinu jedna vrsta pritiska, dakle jedna vrsta poruke da se nećemo igrati duže, da vreme koje mu je ostavljeno da završava te neke stvari se skraćuje i to se tako radi. Dakle, neće se stvar relaksirati i reterirati unazad i biti sve oprošteno. Dakle, se plašite tih velikih sila i ove njihove odmazde ili kako već? Izgleda ja nisam u formi, pa ne mogu da budem cinik kakav bih inače bio. Ali ako poslušate pažljivo ove reči, to sam čuo iz mnogo usta u poslednje vreme, vi vidite jednu beskrajnu servilnost
dela naše javnosti prema strancima, i Amerikancima, i Nemcima, i Evropljanima, i prema svima. I oni stvarno misle da postoji nešto što je neko njima obećao tipa Kosova, ili ne znam čega, i to slušam već 11 godina. To mi, mislim, gospođa Smajlović kod vas u više navrata govorila. Yes. Dakle, više od 11 godina. I više od 11 godina oni meni tako drže batinu za vratom za to što sam ja njima obećao, a ne ispunjavam. Tako, inače, mali Đokica zamišlja politički život. Metaforično govoreći. Zašto oni to tako? Pa zato što su živjeli u vreme kada je to tako zaista bilo. Nemojte da vas podsjećam da su 2008. godine formirali vladu u kafani. Jedan plus jedan tajkun domaći, plus tadašnji američki ambasador i pripadnici koalicije DSSPS. Ja, morate me podsjećati, to je poznato i potvrđeno iz više izvora. Nemo što je više izvora, znam i kafanu. Tim sastancima smo čitali i iz Wikileaksa, znam i ja kafanu. Imamo mi, postoje tu kompletni izveštaj kako su stranci na to uticali i šta su radili. Ili vi možete zamislite sada da neko dođe kod mene i da mi kaže vlada će da izgleda ovako. Moraju u vladu Zorana i Šorma zato što ih mi volimo, moraju u vladu Basta i Đila zato što ih mi volimo, ili nećemo u vladi tog i tog zato što ga ne volimo. Pa to se govorilo. Govorilo se da nema nikakve šanse da Zorana Mihajlović ne bude u novom kabinetu zbog toga što Amerikanci podržavaju. I ovom zemljom ne upravljaju Amerikanci. Mi njih poštujemo, one su vele sila. Vele sila su i Kinezi, i Rusi, i Evropljani. Mi se nalazimo na evropskom putu. Ali ovom zemljom upravljaju građani Srbije preko svojih predstavnika. Ovom zemljom će da upravlja naš narod, dokle god sam predsednik Republike. Još 4 godine. Još toliko će sasvim sigurno da upravlja naš narod i naši građani, a ne stranci. Tako da te priče, je li to poruka za mene? Sasvim sigurno. Sasvim sigurno, nemam nikakve sumnje da jeste. I? Šta bi trebalo? Ranije ste govorili... Šta bi trebalo, izvinite, šta bi trebalo? Kleknem na kolena da molim za milost. Šta bi trebalo da uradim? Da kažem, ej, nema problema. Birajte nam vlade, uradite sve što je potrebno, a mi ćemo da klečimo, čučimo, ležimo i da vičemo kako nam je lepo. Pa taj deo javnosti... Da bih opstao 3 meseca duže na vlasti ili 4 meseca duže na vlasti, zbog čega? Ljudi, ne razumete, različiti su nam snovi. Moji snovi su, i to će biti suština pokreta za državu i narod, kako god da se on zove, dakle, to će biti suština tog pokreta. To je nezavisna i samostalna Srbija, da, koja se nalazi na evropskom putu, ali koja hoće da čuva svoje tradicionalna prijateljstva. Zemlja koja samostalno donosi svoje odluke, a ne da neko drugi donosi odluke u njeno ime. I sa ponosom to govorim. To je jedan od stubova politike koju vodim. Drugi stub politike koju vodim je ubrzani ekonomski razvoj. Mi smo za 12 godina postigli više nego sve ono što smo postigli u istoriji do 2012. godine. Nama je 2012. bruto domaći proizvod bio 33 milijarde. Završit ćemo ovu godinu sa 68 milijardi evra. Dakle, bruto domaći proizvod je ukupna vrednost svega onoga što mi stvorimo za godinu dana. Dakle, mi ćemo da stvorimo za samo 12 godina više nego što smo sve to stvarali u prethodnim decenijama, da ne kažem stotinama godina. Dakle, hoću da vam kažem, to su snovi. Snovi su vam, moji snovi su koliko ćemo puteva, autoputeva, koliko ćemo naučnih instituta, koliko ćemo naučno-tehnoloških parkova da ostavimo, koliko muzeja novih, koliko pozorišta. To su moji snovi. A ne, nemam ja snove da ostanem ili opstanem na vlasti 3 ili 4 meseca duže. Pošto posle 2 godine kada ne budem na vlasti, zapamtite, svi će ljudi u Srbiji da govore, aha, znamo šta smo postigli, plašim se da uskoro se neće vratiti takvo vreme. Dakle, istorija je ta koja će da sudi. A ne da mi sude Amerikanci ili Rusi ili Evropljani ili bilo ko drugi. A dajte odgovoriti na to što jedan deo javnosti uporno pokušava da nametne kao teoriju, kao tezu, jeste da ti stranci imaju nešto čime bi mogli vas da ucene i zbog čega biste vi morali da popustite u vođenju državne politike. Dakle, mislim ovde sada na sankcije Rusiji. Mnogo puta smo čuli u prethodnih godina i po dana. Da budemo sasvim jasno, pošto ste pomenuli to oko sankcije Rusiji. Da sam veče pre nego što je Treasury doneo odluku da se uvedu sankcije Aleksandru Vulinu,
ne zvanično uveo sankcije Rusiji, već samo najavio da će biti promjena u toj politici. Dobro. Pošto meni veruju. I nedvosmisleno mi rečeno, najavi, bit će hitnih promjena u toj politici, neće biti sankcije uvedene. Ja sam ćutao. To ste dobili od nekog zvaničnika? Apsolutno. Hoćete da kažete, nećete da kažete od koga, dobro, razumem. To se ne radi jednostavno. To ste dobili eksplicitno. Pa to sam već rekao, da. Najeksplicitnije, najjasnije i najjednostavnije rečeno. Ja sam ćutao. I nemam problem sa tim. Moja politika neće da se rukovodi ni na tome. Ja, Aleksandar Vulin je korektan čovjek, ali da bilo šta države u opasnosti, ja bih mu rekao, Aleksandar, molim te, podnesi ostavku. Da je bilo šta osjećam da je fair, rekao bih mu to isto. Da je, ne znam šta, u pitanju da sam osjetio da će da bude, da mi je važnije bilo da on ne bude ugrožen u ovom smislu. A nešto drugo, ja bih nešto drugo uradio, ali ja neću da bilo koji pojedinac bude ispred politike države. Da li će država u nekom trenutku da bude ugrožena? Pa ćemo morati da menjamo svoju odluku. Ja to ne znam. Ali ja to ponavljam već, kao što znate, godinu i po dana. Da, ali se govorilo, to godinu i po dana ali se govori da imaju nešto da, pokušaću, čime će oni vas da ucene i nateraju vas da uvedete sankcije Rusiji. Budući da je zaista svim tim zapadnim zemljima veoma važno, oni su to više puta nedvosmisleno istakli da im je veoma važno da se Srbija pridruži tim sankcijama. Ne samo to. Za mnoge ljude je nevjerovatno kako Srbija izdržava da ima svoju politiku. Ne samo po tom pitanju, već i po nekim drugim pitanjima. Zašto to neki ljudi govore? Ajde sad, pokušavao sam da izbegavam u dosadašnjem toku razgovora bilo šta što bi imalo veze sa ovom našom scenom političkih stranaka i tako dalje, kao predsjednik svih građana. Više nisam ni predsjednik političke partije. Dakle, neki ljudi žive u svom balonu, u svom svetu. Neki ljudi, političari ne, oni znaju da su lagali sve oko Jovanjice, oko svega, oni sve znaju da su lagali. Posebno kada je reč o mom bratu meni, dakle moje porodice, jer mi nismo pojma imali, niti znamo danas, niti bilo šta drugo. Sve vreme su lagali. 3 godine su vodili tu kampanju. Kada živite u tom balonu sopstvenih laži, neistina, u sopstvenom svetu prijatelja na društvenim mrežama koji misle jednako, gde ne želite da pročitate činjenice, gde vas, ako su vam činjenice suprotstavljene, tim gore po činjenice, onda vi dolazite do zaključaka, pa mora da imaju nešto. Znate, to je Jovanjica, pa to je Skaj. A na kraju, na Skaju nema samo Vučića. Na kraju svi samo hoće da ubiju Vučića na tom Skaju. I tako dalje. Od svih samo ja nemam telefon. Taj. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, od svih priča, jao, ima, ne znam, ovo ovamo, ima, ne znam, znate li vi za koliko sam ja kuća i vila čuo da su moje u Srbiji? Bar za 150. Znate li za koliko restorana? E, na kraju nema ništa toga. I sve jedna drugu sustiže laž. I to su ljudi naučili. I taj drugačiji odnos, taj odnos u kojem mora neko da vas kriminalizuje, zato što ne može da izađe na kraj sa vašim rezultatima, zato što ne znaju šta da vam kažu po pitanju rezultata, onda morate da idete ad hominem, ad personom, morate da prikazujete tog čovjeka kao nečovjeka. Pa jel se sećate laži da nije... To je takozvanoj dehumanizaciji, a? Da, da. Jel se sećate te priče o tome da sam izmislio da sam bio u školi Vladislav Ribnikar? Da. Naravno, stoji ono što sam napisao u knjizi Žalosti preko cele strane. Da. Ali ja nisam imao potrebu da tog dana to pokazujem javnosti. To je bilo inače dana kada sam otvarao liniju ka Čikagu, koja inače ide odlično. I to sam otišao ujutro, 10 do 7, da ne smetam nikom, i opet sam se video sa petoro njih iz te škole i razgovarao sa njima i tako dalje. Ali kada vi morate da takve stvari lažete, da biste rekli ljudima, kad god pomislite ljudi da on ima nešto ljudsko u sebi, razmislite, on nije čovjek. On je đubre, on nema empatiju, on nema emocija. On ne žali našu decu, on se ne raduje kada naša reprezentacija pobeđuje. On ne voli svoju decu. On ne voli nikoga na svetu. Jer to je čovjek koji ne može da voli. To je monstrum. Jer mi, kada ne možemo da poredimo rezultate u broju bolnica, u broju domova zdravlja koji su obnovljeni,
novi urađeni kliničkih centara, jer od recimo 2000. do 2012. ni jedan nije urađen. Ni jedan klinički centar, ni jedna opšta bolnica. U celoj Srbiji ništa. Nula, krompir. Imam ja ovde podatke. Evo pogledajte, krompir. Ovo nula piše, da bi mi naglasilo, nula. Znam, pa pitala sam ja predstavnike. Izvolite, pogledajte što, koliko smo ih mi uradili. To je 29. Da oni 29 kažu nešto velikih. Suprotno ovome što ste vi sad rekli. Pa šta će da kažu? Nisu, da. Video sam, rekli su, nisu se spremili za bolnice da odgovaraju. Da. Nula. Čista nula. Toliko su brinuli o zdravlju građana. Znate li koliko smo dece poslali u inostranstvo za 12 godina? 4887 dece, što na dijagnostiku, što na lečenje u inostranstvu. Znate koliko oni ukupno? 440. 11 puta manje. 11 puta manje. O novcu koji je potrošen za lekove za retke bolesti. Dakle, oni 130 miliona. 130 miliona. A mi 112,3 milijardi. Izračunajte, 100 puta više. 100 puta više. Toliko brizi. Toliko brizi, ali zašto? Kada imate te činjenice, kada imate tu argumentaciju, onda morate da radite nešto drugo. Onda morate da nađete nekoga, naravno ja mislim da im je to veoma glupo iz mnogo razloga i mislim da se zbog toga ne bave ozbiljno politikom, zašto ne žele ozbiljno tome da pristupe. E onda moraš da ideš da sve lične frustracije onih koji nisu uspeli, onih koji nisu uspeli se očepaju vlasti, svih onih koji misle da im je uvek neko drugi kriv zašto su nedovoljno uspešni ili zašto je neko drugi uspešniji od njih i tako dalje, za sve to kriv sam ja. I kada ste krivi za sve, kada ste krivi za superćelijsku oluju, kada ste krivi za afričku kugu kod naših svinja, kada ste krivi za kišu i sunce, kada ste krivi kada Partizan uzme titulu u ABA ligi, kada ste krivi kada Zvezda uzima titulu u ABA ligi, kada ste krivi svima i svakome za sve, a nikada nikome ni za šta niste zaslužni. Pa niste zaslužni ni za to što će moći, iako vi finansirate i Zvezdu i Partizan, ne finansiraju se oni zato što su mnogo pametni, da oprostite, nego zato što ih finansira država Srbija. I jedni i drugi će da igraju Final Four. Ili imaju timove za Final Four. A kad je to bilo moguće? A sećate se, pre 7-8 godina su govorili kako Cibonu Zagreb finansira sa 1 milion evra. Pa i da vidimo koliko mi finansiramo. Vidimo koliko je to više puta miliona evra u odnosu na to što je nekad radio Zagreb ili Atina ili ne znam ko. Dakle, samo hoću da vam kažem da šta god da se dobro desi, nikada nije dobro. Uvek mora da postoji krivac. Najlakše je da taj krivac bude jedan. Njega je potrebno da dehumanizujemo, jer on je sve ono što sprečava nas, koji smo bili niko i ništa i koji ćemo uvek da budemo niko i ništa, u smislu istorijskog rada za narod Srbije i za građane Srbije, ali sprečava nas u našim kombinacijama, sprečava nas da mi budemo lično bogatiji, iako dobro živimo. Evo kad mi pričamo o tome, pogledajte, šta ćete da kažete, posebno sam za Beograd doneo, a onda ćemo i za Srbiju. Pogledajte, prosečna neto zarada 2012. prosečna neto zarada je bila 452 evra u Beogradu. A danas je 931 evro. Više nego dvostruko više. I bit će negde oko 1200 evra do kraja 2025. Čak i preko toga, izvinjam se. Samo flaša smeta. Flaša mi smeta, da. Meni se čini da je flaša okay. Problem. Da. Evo da vide ljudi. Evo, sad se vidi lepo. Da, 2012. dakle 452. Sada u maju, mislim, 931. Prosečna plata u Beogradu. Mm-hmm. Samo da vidite nešto. Broj vrtića u Beogradu iz 2013. sa 276 na 731. Da. Samo da to imate u vidu. Stopa nezaposlenosti na koju sam najponosniji, i sad ću vam tu pokazati podatak, za to živite. Ovo je Beograd sa 15,9 na 7,6. E sada dođemo na Srbiju, našu najlepšu na svetu. Srbija, prosečna zarada sa 331 evra na 735, koliko je bila u maju. I do 2025. prosečna plata u Srbiji 1024 evra. Po našim računicama, do sada sve ide kako treba, možda čak i nešto preko toga.
Mi ćemo pre kraja godine u decembru imati prosečnu platu 840 evra. Mi ćemo do kraja 2024. imati prosečnu platu 927 evra u Srbiji. Vi razumete šta to znači u odnosu na 331 evro. Pričamo o evro, sve vreme nam je kurs dinara prema evru stabilan. Jel onda razumete što... Samo sekundu. Molim vas, izvinite. Neću da vam pokazujem u devizama. Imamo sve rekorde, smo borili 23 milijarde, imamo devizne rezerve, plus 38,5 tona zlata i stalno rastu. Molim vas, pogledajte zbog čega će jednog dana, makar posthumno, neki pametan predsednik da mi dodeli neko odlikovanje. Pogledajte, pošto Srbi za života nikoga ne vole. Imali ste 2001. godine, dakle, kao Miloševićevo nasleđe, i tad nas je bilo mnogo više u Srbiji, 2.257.000 zaposlenih, je li tako? Da. Sve formalno, sve što je u ne zavod za statistiku što vam govori, je služba za zapošljavanje, što se plaća porez. Dakle, broj zaposlenih 2012. posle njihove vlasti pao je za, kao što vidite, 400.000 ljudi. Što znači da je pao za mnogo više, jer su imali manji broj ljudi u Srbiji za tih 12 godina značajno. Dakle, na 1.865.000. A pogledajte 2023. Iako ima mnogo manje ljudi nego 2001. i 2012. Jer u prirodnom priraštaju gubimo 35.000 ljudi. Neću da pričamo o migracijama koje su sada značajno manje na polju, mnogo više izražene prema unutra. Dakle, 2.367.000. Dakle, pogledajte, to je ljudi za više od 500.000 ljudi, više formalno zaposlenih ljudi nego što je bilo 2012. godine. Više od pola miliona ljudi. Više od pola miliona ljudi je više zaposleno nego što je bilo tada. Pa ako mi vi kažete, ovo su čisti rezultati, stopa nezaposlenosti mladih sa 53,2 na 24%. Dakle, stopa nezaposlenosti sa 25,9 na 9 i na 10. Robni izvoz sa 8,7 milijardi na 27,6. Dakle, to su rezultati kojima se ponosite. Dobro, ali onda možete... Prvo dete je 2012. godine primalo 305 evra za prvo dete. Sada dobijate 3000 evra, 2998 evra. A četvrto dete je primalo tada 2865, sad prima 24.000 evra. U više godina, 23.588, mi to dajemo na 10, 12, 18 godina, da znate. I zato govorimo o ukupnom broju, u ukupnom nivou. To su ogromni novci, to je ogromna razlika, zato se još borimo. Slabo, tanko nam ide, sve to, nikada nisam zadovoljan, ali je to to. Da li onda u tom smislu razumete, ovde su govorili analitičari u mom predstavanju štampe prethodnih nedelja, da li onda vi razumete to što opozicija ne uspeva da nađe temu kojom bi vas dovoljno snažno napala, tako da kažem. Evo, prošlo su skoro tri meseca od ova dva masovna ubistva u Srbiji i to je bio povod za proteste koji su se dešavali, koji se dalje dešavaju u našoj zemlji. 13 ih je ukupno bilo tih protestnih šetnji, 13 nedelja i sada neki analitičari koji su veoma naklonjeni opoziciji, veoma protiv vlasti, kažu da su ti protesti zapravo oslabili vaše protivnike, oslabili opoziciju i dodatno je rasparčali. Ne želim da to komentarišem. Ja, za razliku od njih, imam stvarne istraživanje, ali nikad ne razmišljam o tome, razmišljam o rezultatima. Rezultatima rada na kraju, na izborima sve vidite. I nekada dobre, nekada loše stvari, nema tu velike filozofije. Plašim se da se oni uljuljkuju lažnim i nepostojećim istraživanjima koje sami produkuju, misleći da će time nekoga da uvere, iako mi se čini da oni sami dovoljno dobro znaju koliko su udaljeni od dobijanja većine ili većinske podrške u Srbiji. Ali ako želite da živite u sopstvenim neistinama, u sopstvenim lažima u tim balonima, ja nemam nikakav problem sa tim. Meni je, znate, kada govorite, ja nisam čuo da mi kažu kada je bila priča o glumcima, pa čekajte ljudi, jel bolje zarađujete danas ili ranije, više radite danas ili ranije. A to da vam niko ne odgovori na to kada vi kažete da su marva, ovce i svinje i goveda, oni koji dolaze na nečije tuđe političke skupove i da mislite da to ne zaslužuje odgovor. Pa kako ste to mislili? A jeste li se izvinili za to? Ili se niste izvinili? A niste se izvinili? A mislite da imate pravo da to govorite i da vam niko ništa ne kaže i niko ništa ne odgovori? Jer ste vi šta, bogovi, a ovi drugi ili mi svi koji pripadamo većinskoj Srbiji smo baš ta marva?
a vi ste mnogo pametni, pa treba da nam objasnite kako i kuda Srbija da ide, da biste nas vratili na 500.000 otpuštenih ljudi i na zakatančene fabrike i uništenu Srbiju. Dakle, znate, morate da vodite računa, da budete fair prema svima. Zato i biram reči kada govorim o njima i o svemu drugom. Ali evo da vam navedem još nešto. Da mi ne govorite da uvek govorim o istim stvarima, bolnice, putevi, pruge i tako dalje. Znate li koliko smo imali naučno-tehnoloških parkova u vreme ovih koji su veoma moderni, koji nisu krezubi, debeli kao ja i tako dalje? Možda jedan. Nijedan. Nijedan. Naravno. Nisam znala da li je ovaj prvi. Naučno-tehnološki parkovi, u pravom smislu reči, imamo 4 naučno-tehnološka parka i sada gradimo ovaj Bio4 koji će biti nešto najveće i nešto najlepše gore na Torlaku za Srbiju, što će Srbiji da predstavlja, da pravi tu kvalitativnu razliku u odnosu na sve u regionu. Znate li koliko smo imali naučnih instituta napravljenih u njihovo vreme? Nula, naravno. A mi smo napravili 3 naučne instituta. Jedan u Kragujevcu za informacione tehnologije i BioSense u Novom Sadu i još jedan u Novom Sadu, to je za veštačku inteligenciju. Prethodno je poslednji osnovan u SFRJ. Ni u Miloševićevo vreme, ni u njihovo vreme, ničega od svega toga nije bilo. Ali hajde da vidimo još što vas zameraju iz opozicije, da poslušamo ovu izjavu Zorana Lutovca na jednom od tih protesta, pa ću vas vratiti kasnije, naravno, na taj anketni odbor. Mi smo imali, recimo, primer sada upozorenje na ovu oluju, koja čini toliku štetu u regionu i kreće se prema nama. I umesto to da bude glavna tema, mi imamo priloge o Aleksandru Vučiću i njegovim aktivnostima. Ja znam da je on veća elementarna nepogoda po građane Srbije nego bilo koja oluja, ali ipak u ovom trenutku, kada se to dešava, kada se dešava nešto konkretno, vi morate da imate prioritet neki. Jednom trenutku su vas optuživali da ste krivi za ovu superćelijsku oluju i za ova stabla što su padala. Evo, kaže da gospodin... Dobro je da mi ponekad puste kada odem na Pinki kod vas, kada dođem da mi ponekad pustite ovo, onda me ne čudi. Kaže da ste gori od superćelijske oluje. To je okej, to su te besmislene floskule. I to je, samo sekund, nešto drugo je tu mene zapalo za oko. Kaže, izveštavate o aktivnostima Aleksandra Vučića. Zamislite, vi to želite da se ne izveštava o aktivnostima predsednika. Uzgred, tih dana sam razgovarao sa više predsednika drugih zemalja, premijerima drugih zemalja. I sve televizije su izveštavale i ova, pogotovo o superćelijskoj oluji. Ja ne znam šta je superćelijska i ne znam šta se razlikuje od neke druge obične oluje, osim što je malo snažnija, ali mi tako uvek, svakih 5 godina izmislimo nešto novo, neku novu sintagmu da bismo valjda zauzimali i pričali o besmislicama na koje ne možemo da utičemo, ali sad nije važno to. Ja sam taj dan bio nevažno to što sam bio i sa Stoltenbergom. Ne razumem šta je smisao. Šta je smisao ovih reči? Smisao svega je bilo samo da se iskaže taj umetnuti deo rečenice da je Aleksandar Vučić govorio o superćelijske oluji. Al sam mu rekao. Al sam ga prešao. Jesi video kako sam mu ja to, a? Što sam udar i što sam pametan. Šta si ti uradio za Srbiju tog dana? Osim što si to uradio. Da nekoga uvrediš i da pričaš gluposti. Šta si to uradio? A jesi ti nabavio možda neke helikoptere za požare? Jeste nabavili neki? Evo, mi imamo najbolji helikopter za gašenje požara, reč je o ruskom Kamovu koji smo nabavili i sad nam dolazi i drugi taj. I on nosi 5, da bi ljudi znali zašto je najbolji helikopter, zato što nosi 5 tona vode, vedro od 5 tona vode nosi. Mi ne možemo da imamo kanadare, nemamo more, nemamo velike jezerske površine i tako dalje. Dakle, imamo helikopter, on nosi 5 tona vode. Ovi drugi naši helikopteri nosi od 1 do 1,2 tone vode, maksimalno i H-145 i svi ostali. Dakle, mi smo sad Grcima ponudili i Kamov, ako hoće, mogu da ga dobiju na korišćenje, ispravan u potpunosti, tako da. A šta ste od toga vi nabavili za ovu zemlju? A šta ste uradili od regulacija voda i reka, bujičnih potoka i svega koji su pravili? Šta ste to napravili bilo gde, recite mi? Pa nigde ništa. Ok, ja sam gori od ćelijske, nećelijske, kakve hoćete, oluje, kriv sam za afričku kugu, kriv sam za sve, a šta ste vi uradili? I kad ste bili na vlasti, od svega ovoga o čemu sam pričao, šta ste uradili? Koju ste bolnicu izgradili? Jedan kilometar pruge koju ste izgradili? Jedan kilometar pruge, znate li gde je taj koji su izgradili? Jedan kilometar pruge, znate li gde? Pa ne zna niko, zato što ne postoji.
ne znaju ni oni ni vi i ne možete da znate zato što ne postoji. Ni jedan kilometar pruge nisu izgradili, rekonstruisali su prugu, 31 kilometar pruge su rekonstruisali Batajnica Stara Pazova, Batajnica Golubinci, a mi smo rekonstruisali 806 kilometara pruge. A mi smo izgradili novu brzu prugu i nastavljamo da gradimo brzu prugu kako prema Subotici i tako prema Nišu. Hoće li se pod bilo kakvim okolnostima nastaviti rad ovog anketnog odbora za ispitivanje okolnosti u kojima se desila ova dva masovna ubistva? Videli smo dakle šta se dešavalo u vezi sa tim. Roditelji su zamolili i na njihovu molbu izričito je obustavljanje rad tog anketnog odbora. Ono što jeste novo, zaista što želim da prokomentarišete, jeste novinar Slobodan Georgijev kaže da vas nije bilo sramota da sednete sa roditeljima ubijene dece i da sa njima napravite neki deal direktno ili preko advokata, sve jedno. Nisam video ni jednog advokata i ne znam ko su im advokati. Je li Izjavio vas sam ovo iznenadilo? Da me iznenadio čovek koji je rekao da bi na sve strpao u koncentracione logore koji drugačije mislim od njega. Da me to iznenadi. Zašto? Ne, ja sam za razliku od onoga što su oni govorili na svojim, u svojim medijima, naravno obišao i Dubonu i Malo Orašje. I da budem sasvim otvoren, mnogo me je to pogodilo i razgovarao sam sa tim ljudima i ti ljudi su mi i tada govorili neke stvari oko samih protesta, o čemu nisam hteo ni da govorim u javnosti, zato što sam smatrao da je nefer. Razgovarao sam sa dvoje roditelja ili troje ukupno dece koje su ubijene u ovom užasnom masakru u Beogradu, u centru grada, u školi Vladislav Ribnikar. Nisam ih već dugo vremena video. Poslednji put sam razgovarao sa ocem Petra koji je preminuo naknadno jer sam četiri puta, ja mislim, obilazio malog Petra u bolnici. I to me je baš teško pogodilo jer je celo Orašje navijalo za njega i to me je pogodilo iz mnogo razloga, zato što niko od nas nije bio obavešten i kako se naglo pogoršalo stanje i taman kad smo pomislili da će da bude sve u najboljem redu i počeli negde i bez obzira na to što smo imali u vidu težinu povreda i metak u plućima i drugi metak. Ali o takvim stvarima ne mogu ni da komentarišem, stvarno, ali to vam govori da ti ljudi polaze od sebe. Kako to može da dođe u nečiju glavu da sam ja tako nešto radio? A može tako što bi on to uradio. Zato što bi oni to napravili. Ili da bi roditelji bili, što je, za mene čini mi se tome, još gore, tome da, ne, da bi roditelji tome, bili uopšte ne, spremni ali da prave bilo njihova, kakve dilove ali, sa bilo kim kad je reč nisu, o njihovoj deci koje su ubijene. A zamislite tu optužbu. Zamislite optužbu koje A zamislite njihovu želju, ej, pa mi ćemo da ispitujemo nešto. Šta si ti, tužilac, sudija? Da su i vas da pozovu na to neko saslušanje i tužioca također. Verovatno da me rasture kao i svaki put što me rasture u Skupštini. Pa onda 10 dana ne mogu sebi da dođu posle tih sednica. Dakle, ali vam to govori o tome da je svaki put politizacija svega ljudskog, dakle, čak nekih vanserijskih događaja u kojima je teško pronalaziti krivca sem onog direktnog. Zašto to radite? Zašto morate u svemu da pronađete krivca? Zašto to tražite na takav način? Ja sam video tu osobinu kod nas, da oprostite i da mi majka nije bila te večeri tamo, to dežurni urednik. Bog zna šta bi sa mnom bilo. Kad je bombardovan RTS. Kad je bombardovan RTS, dakle, tu potrebu da gonite Srbe, a da ne gonite NATO koji je direktno i neupitno ubio 16 ljudi. I da kažete, da, ok, NATO, ali. I onda sat vremena ti rade po Srbima. O tom traženju krivca, lovu na veštice, pisala je profesorka Zorica Mršćević sa Fakulteta za evropsko pravno političke studije. Doneli su mi taj tekst za pročitanje. Ona je pisala o tome. Ona kaže da su ta ubistva takozvani crni labudi, događaj koji se ne mogu predvideti ni na koji način. I ona se pita zbog čega još nismo izašli iz toga da tražimo krivce za nešto što se ni na koji način ne može predvideti i podsjeća na to da u Americi se to ne radi. Ako se nigde se to ne radi, ali nije samo to u pitanju. Nigde se to ne radi. Ali samo da vam objasnim. Dakle,
kod nas uvek mora da postoji crni scenarij. Crna hronika je najčitanija. Kada pravite ovde crnu hroniku, to su vam najgledanije emisije. Dakle, postoji li godina jedna da u vašem programu nisam čuo da su nam svi poljoprivrednici propali i da svi rade u minusu? Kažite mi tu godinu kada to nije bio slučaj. Ajte, molim vas, recite mi, evo kamermani vaši ovde u studiju, kažite mi kada se to dogodilo da jedne godine niste slušali samo kako svi propadaju. Pa kako, bre, ne propadoše za 30 godina svi. Da, naravno, neistine. Nekada su mnogo povoljni uslovi, tad svi ćute, nekada su manje povoljni uslovi, ali ti ljudi žive i rade od toga. Je li bila neka godina da nismo kukali kolika je cena ranca, lenjira, gumice, olovke ili knjige za decu? A sad smo počeli da kukamo kako nam je težak ranac za decu. Da mislite, težak ranac za decu. Ne postoji stvar oko koje ne kukamo. Kad nam dete dobije četvorku ili trojku, nije nam dete krivo. Kriv nam je nastavnik. Pa ćemo mi da idemo da se obračunavamo sa nastavnikom. A mislite da mi je potrebno da se nekome dodvoravamo? Pa neću da se dodvoravam, svi to radimo. Nekad je nastavnik bio Bog. Danas ne ustaju nastavniku. A što ne ustajete nastavniku? Pa ljudska prava. Kakva bre više ljudska prava? Sicam tih ljudskih prava. Rekao sam tako postavljenih, ne stvarnih, već tako postavljenih. Rekao sam, Ani, ostavite me više na miru, ko Boga vas molim, sa tim glupostima. Samo me ostavite na miru. Ne mene, nego ostavite ljude u Srbiji da žive normalne živote. Da imamo neku tradiciju, da poštojemo učitelja, da poštojemo nastavnika, da poštojemo profesora. Šta god ja mislio o njemu. Kako god ja mislio o njemu. Kad ga budemo poštovali, onda ćemo i mi da se ponašamo drugačije. A danas, ako je roditelj biznismen, ako je moćniji ovakav i onakav, ima više para, ja mogu da kupim koga hoću, ja mogu da vičem na koga hoću, pa da vidim ko sme mom detetu da da manje od svih petica. I onda se pitamo što imamo problem sa tim kada nam kažemo trema. Možda bude trema kakva hoće, uvijek ću da znam šta je jednačenje po zvučnosti, šta su afrikate, šta je ovo ili šta je ono. Nema trema. Nema dovoljno znanja. Naravno da ponekad može i to da utiče, ali u manjoj meri. Nema dovoljno znanja. Zato što se mi ponašamo na ovakav način. I tek će biti potrebno da se bavimo prosvetom, školstvom i tako dalje. Zato sam srećan što od 1. septembra im skaču plate za negovateljice u socijalnom sektoru, negovatelji u socijalnom sektoru, za medicinske sestre i za kompletnu prosvetu. Dakle, za 240.000 ljudi idu plate 5,5%, pa računajte da ide najmanje još 10%, to je preko 16% kumulativno u ovom kratkom periodu. U prethodnih godinu i po dana, zajedno sa tim povećanjem, i za jedne i za druge je to oko 31%. Za penzionere u poslednje dve godine sa ovim novim povećanjima koji dolaze od oktobra i od januara, ukupno preko 55%. I to su velike stvari. Evo, dakle, Dragan Đilas, odgovorite na ovo. Dragan Đilas je podneo krivičnu prijavu protiv NN lica zbog, kako je naveo, krađe 5,5 km autoputa. Kaže da je 5,5 km autoputa ka Merdaru. Nisu zaista autoput jer imaju samo jednu traku. Nemaju jednu traku, to je poluprofilni autoput. Da. Ali to vam govori o njihovom neznanju. Oni ne znaju razliku između poluprofilnog autoputa, autoputa punog profila. Kaže, neko je ukrao pola autoputa. Odgovorit ću samo da malo strpljenja pokažete. Kažete. Dakle, postoje poluprofilni autoputevi, postoje brze saobraćajnice, to su 2+2 trake sa ispustima i tako dalje, i postoje autoputevi punog profila o kojima mi najčešće govorimo. I ovo je ugovorano sa Evropskom unijom još 2018. godine i tada je postojala mogućnost da se čak i izgubi deo grantova, iako moram priznati su bili korektni i beskrajno im hvala na poklonu koju su nam dali od 40 miliona evra za taj put. To je inače put za koji su govorili da je potpuno nepotreban. Zamislite put koji ide kroz Junačku Toplicu, pa ide i preko Prištine i Gračanice do Drača i Tirane. Ja vas sad pitam, pošto ste govorili da nije potreban ili jeste? Ja ovo razumem, te krivične prijave protiv mene podneto jedno 500 ili 600 krivičnih prijava u kojima sada i tužioci moraju da dokazuju valjda da su... najobjektivniji na svetu, pa će i najbesmislenije krivične prijave da traže takozvani PO od policije, pa to rade i sa NN prijavama kojim stižu iz inostranstva, a po pitanju COVID-a, zašto smo nabavljali toliko vakcina, zašto i kako toliko respiratora i tako dalje. To isto rade i sa autoputima i sa svim drugim. To je političko delovanje, nemam ništa protiv toga. Doduše,
malo je nemoralno ili malo je glupo, a mnogo je nemoralno. Bolje da to tako definišem. Zašto? Mi ćemo da gradimo punog profila autoput, posebno od Merošine 1, preko Prokuplje i Beloljina do Kuršumlije. U ovom trenutku nam to ne bi bilo potrebno. U ovom trenutku nam je dovoljan poluprofilni autoput. Ali pošto mi gledamo u budućnosti, znamo da će to za 20-25 godina biti jedan od najprometnijih naših autoputeva, mi želimo da napravimo punog profila, posebno onaj koji će da povezuje Merošinu sa Prokupljem i Kuršumlijom. Dakle, jer time kada dođete do Beloljina, de facto ste došli, imamo dobar obnovljeni put do Blaca. Mi smo obnovili ovaj stari put, da znate, od Merošine do Prokuplja koji je bio sav u rupama preko, pa tamo i do Oblačinskog jezera, sad moramo tu malu deonicu da uradimo. Dakle, sve smo to mi već uradili. Tako da ćemo i ovo da napravimo i ovo ćemo da uradimo. Ali vidite, znate li koliko je kilometar autoputa, sad sam doneo precizne podatke, urađeno u vreme Josipa Broza Tita od 1945. godine, Slobodana Miloševića do 2000. godine i DOS-a do 2012. godine zajedno. Dakle, svi oni zajedno, sve njihove vlade, dakle, zajedno i Boris Tadić i Miloš Jovanović i Aleksić i Jeremić i Đilas i Marinika Tepić i svi oni zajedno, koliko su uradili kilometara, znate li? Dakle, Tito je uradio najviše, naravno. Dobro. Ukupno od 45. do 2012. je izgrađeno 596 kilometara autoputa. Vrlo precizno da vam dam. Dakle, ne moram da govorim, od 2000. do 2012. je urađeno 42,6 kilometara punog profila autoputa. Dakle, onoga što oni zovu pravi autoput. Da, da. I urađeno je poluprofila na deonici Beograd, Novi Sad, Horgoš, pre svega Novi Sad, Horgoš, i to deo onoga što je i Milošević otvarao 2-3 put između Feketića i Malog Iđoša, pa ponavljano, preslačenje i tako dalje. Znate li koliko puta je izrađeno od kraja 2012. do danas? Na ovih 42,6 kilometara njihovih ili ukupno 596. 421 kilometar, 420,9 kilometara tačno. 420,9 kilometara tačno, dakle. I mogu da vam navodim, dakle, od prosek Gradina, Grabovnica, granice Severne Makedonije, Surčin, Pakovraće, to je Miloš Veliki, 132,1, obilaznica oko Beograda, 21,5, Kragujevac, Batočina, jedan deo, dakle, Ipsilon krak 24 km, Novi Beograd Surčin 7,9, Pojate Makrešane 16,9, obilaznica oko Beograda Niš Merošina poluprofil, dakle to je tih 5,5. Gradi se trenutno 485 km autoputeva i brzih saobraćajnica. Moravski koridor. Moravski koridor još 95,5 km, Sremska Rača Kuzmin 19 km, Pakovraće Požega 19,5 i sve se uveliko radi i završava. Ruma Šaba Loznica 77, to pun profil je 21 km, a Šnjel Strase brza saobraćajnica 2+2 trake, dakle 4 trake do Loznice od Šapca je dodatnih 56 km. Iverak Lajkovac 18,3. Fruškogorski koridor 47,7. Opet brza saobraćajnica, 4 trake. Dakle, Požarevac, Veliko Gradište, Golubac 70 km. Severna obilaznica oko Kragujevca 22. Klatičevo, Milanovac, Takovo 10 km. I tako dalje, i tako dalje. To je sve što se gradi. A idemo da ugovaramo nove. Požega, Duga Poljana 75 km. Obilaznica oko Novog Sada 2,4. Obilaznica oko Užica 4,8. Mostovi u Čačku preko Zapadne Morave, Mrčevci, Slatina i Velika Morava koja spaja Jagodinu i Svilajanac. Dakle, za izgradnju imamo planove i uskoro potpisujemo ugovore. Zrenjanin, Beograd, Zrenjanin, Novi Sad, Sombor, Kula, Vrba, Srbobran, Bečej, Kikinda, Slepčević, Badovinci i tako dalje. Dakle, ljudi, ajde mi budemo fair. Nikada Srbija nije ovoliko gradila i nikada ovoliko neće da izgradi. Pre kraja mog mandata imaćemo stotine kilometara više izgrađenih autoputeva nego od 45. do 2012. Čestitam građanima Srbije, jer mi ulažemo ne samo u plate i penzije, mi ulažemo u ono što ostaje i što nam donosi održivi rast u budućnosti, što nam dovodi investitore. Zato smo mi zdraviji od mnogih drugih koji mogu, kažu, zamislite, Srbija je 10. u Evropi sa najnižim platama, pa Srbija je bila 2. u Evropi sa najnižim platama, delila 2. i 3. mesto sa najnižim platama 2012. godine. A danas ih ima 9 iza nas. Po ome što su Nemci juče objavili, videli ste to. Da, da. Negde kod onih koji su mislili da nas kritikuju. A vrlo smo blizu
i nekih zemalja Evropske unije poput Bugarske i tako dalje, koja nam vrlo malo beže i koju ćemo da stignemo ako Bog da. Da, pričali smo o ovim protestima. Ja to kažem ako Bog da, naravno, ali pre svega ako mi budemo radili. Kad govorimo o tim kritikama i vratimo se na proteste... Toliko o krivičnim prijavama, upravo je, ja sam kriv za sve to. Dobro, je važno da ste odgovorili. Ja sam kriv za sve to. Pa, naravno da je važno, sam odgovorio, ako je reč o novcu, to je sve rađeno direktno sa Evropskom unijom. Oni su vodili sve postupke. Ni znam ko je izvodio, ni šta je izvodio. Oni su birali sve na vrlo transparentnim tenderima, procedurama, ali nije to ni namera. Namera je da se vratimo na ono što je suština svega. Namera je da se samo kaže, ej, ništa ne valja, a to vam sve radi ovaj monstrum i on je psihopata, samo slušajte ovaj krug ljudi i kada slušate taj krug ljudi, onda ćete shvatiti da je reč o monstrumu koji nije normalan, picoustom, pederu, ovakvom, onakvom, i to je to. To im je argumentacija. Jeste li na taj način vidjeli i ove pozive da se, odnosno kako je to navedeno u dnevnom listu danas, da su stali u odbranu života Milovana Brkića, Zoran Lutovac, pa ekološki ustanak, Željko Bodružić, također predsjednik NUNS, on je rekao da je presuda Milovanu Brkiću, koji je, da podsjetim samo gledalce, na 14 mjeseci zatvora osuđen zbog krivičnog dela pozivanje na nasilno rušenje ustavnog poretka, ako se ne varam. Što pozivao? Jeste, da. Mislim, na ubijanja, nije važno. Da postoje, naravno, zapisi o tome. Nisam ja. Ali on je rekao da je po političkom diktatu doneta ta presuda i oni su svi ustali u njegovu odbranu. A ja se sećam da ste vi govorili da je njihov glavni ideolog ranije opozicije. Pa mi niste verovali. Ali vi ste, pa da, i budući da su se i oni ograđivali od njega u to vreme. Morate da razumete, kada shvatite da koliko god govorili, koliko god prostora imate, da vas ljudi ne žele, onda vi sebe lažete, sebe obmanjujete i govorite da je to zbog toga što vas nema dovoljno u medijima. Aj pogledajte kako RTS izveštava sa njihovih protesta. Kako kriju kada je malo ljudi, kako se ponašaju kada je mnogo ljudi. Imali ste pet direktnih uključenja. To nikada nije bio slučaj nigde i ni zašto. To nikada ni jedna opozicija nije imala u Dnevniku, ne u nekoj drugoj emisiji. Dakle, gostuju od Boška Obradovića do svih njih, Tepić, Đilasa, i ovde i tamo koliko hoće, ovde kad hoće i kako hoće. Dakle, i to je sve okej. Jel vi stvarno mislite da ljudi u Srbiji ne znaju šta oni žele i šta oni rade? Žele. E kad vidite da i pored toga, i pored toga što ima mnogo onih koji mrze tog monstruma, koji ne voli decu, koji je zlikovac, koji je ljudsko đubre, koji nema ni jednu ljudsku osobinu, i to smo uspeli da nacrtamo našim ljudima, dakle, pošto posle svega toga vidimo da i dalje nemamo blizu većine. Dakle, nije to sad da vam kažem da su to izbori, znate, 51-49. Ja sam od Bogdanovića izgubio 49-7, 49-4. Sećam se za gradonačelnika Beograda. Vam kažem, da. Pa sam čestitao u 9:30 uveče i rekao, ok, borit ćemo se u buduće i to je to. Ali to je 0-3 bilo razlike. Oni ljudi gube sa po 50% razlike i 40% razlike. To nije, to su neverovatne razlike, to nije baš tu negde. Kada to sve vidite, a šta onda drugo da vam ostane nego da se bavite Milovanom Brkićem? Da se bavite onim što spada u zonu sumraka, što spada u treće oko, jer on zaista su ponavljali sve vreme ono što je on govorio. Oni su samo loši ponavljači. Pa čekajte ljudi, vi meni objašnjavate, nekoga hoćete da ubedite. Znate, ja sam završio pravni fakultet, uslovno govoreći, najvišim ocenama. Trudili se, trajali, ne vredi. A vi meni objašnjavate da je, ne znam, neko ko nije mogao osnovnu i srednju školu da završi, poput nekog Aleksića, potrebno bude lider neke vlade u budućnosti i da je on bolji od, ne znam, Ane Brnabić ili Siniše Malog ili ne znam koga. A vi to stvarno hoćete da me ubedite? Slušajte, nije pitanje da li vam se neko dopada ili vam se ne dopada. I nije pitanje jesam li ja debeo, a neko je mršav, zgodan ili ne znam ovakav ili onakav. Pitanje je koliko znaš, koliko vrediš, hoćemo li da uzimamo ponavljače i najgore ili ćemo neke druge. Ili da mi kažete u čemu je to Dragan Đilas bolji od Siniše Malog. Samo jednu reč recite. U
O čemu to? Dobro, nisam ja tu da procenjujem. Ne, ali ja sam tu da procenjujem. Ja sam tu da procenjujem i narod i građani su tu da procenjuju. Da, građani, da. Šta to zna bolje? Dobro, građani, na izborima to govore jasno. Šta to zna bolje? Koja je to sfera društvenog života? A ovog su čoveka 3, 4, 5 godina uništavali. Sećate se laži o 24 stana u Bugarskoj. A na kraju se ispostavilo da u toj zgradi ima 24 stana, a da on je vlasnik jednog od stanova u nekom bugarskom selu tamo negde na obali Crnog mora, zato što je radio ne znam šta za tu firmu i privatno zaradio, a ne od kad je na vlasti. Kada ćemo na izbore, znate li to sad u ovom trenutku? Lokalni izbor, redovni? Kad oni hoće, više ne znam je li oni hoće ili neće izbore. Ja gledam da im uslišim sve želje. Ako ne bude bilo velikih želja i čestitki za ranije izbore, ićemo na sve izbore u aprilu, maju i to je to. Ima još nekoliko, htela sam da pogledam još jedan snimak, budući da se govorilo dosta o postupanju naše policije i generalno o tim protestima, pa da vidimo kako to izgleda u nekim drugim zemljama. Dobar ulov u susjedstvu. Policija je otkrila najveću tvornicu droge u Evropi, pa su shvatili da iza nje stoje ni manje ni više nego ljudi Aleksandra Vučića. Tvornicu su našli na farmi Jovanjica nedaleko Beograda, pa su shvatili da je vlasnik farme povezani sa srpskim ministrom policije, ali i predsjednikom koji je samu farmu hvalio na sva zvona. Na Jovanjici je prije nekoliko godina snimljen i Aleksandar Vulin. Ja sam tala drugi snimak, ali nema veze, pustili su ovaj deo sa ovo su neke hrvatske laži. Sa hrvatske televizije, to sam tala. Svi kaže, Vučić je tako sam, lično hvalio Jovanjicu. Tako slažu, baš ih briga. Da, da. I to Vučić umešan, ja pojma nemam ni danas gde je tačno to. Mislite da danas građanima jasno šta se to dešava sa tom Jovanjicom? Mislim da je svima jasno, osim što nekima ne odgovara da im bude jasno. Da to definišem na takav način. A kada sam čuo da su hteli i da uhapse Batu Gašića, onda mi je sve postalo jasno. Da je tog dana u stvari trebalo da se izmisli priča, kao što su tada pustili priču, lažnu priču oko Andreja, pa što, kao što ste videli, demantovali sami na suđenju. Da, da. Umeđu vremena i osuđeni oni koji su lagali za Jovanjicu. Jesi, advokat je takođe demantovao. Pa i sam gospodin Denko Milenković, da. Advokat i tako dalje. Dakle, nevezano za sve to, sad je meni jasno što je trebalo se dogoditi tog dana. Ali mislim da je jasno svima drugima šta je trebalo se dogoditi. Dok sam se ja bavio svim drugim stvarima i državnim problemima i Kosovom i Metohijom i šta da radite. Ali dobro, ne pođu svi uvek planovi po dobru onima koji zle planove kuju. Tako da... Hajde sada da pogledamo ove snima koje smo hteli. A što se Hrvata tiče, pa ja ih razumem. Da. Ja ih stvarno razumem. Toliko da se smanje razlika. Znate, kada sam došao na vlast, kod njih je plata bila 850 evra, kod nas 329, 330 evra. Sad je kod njih 1100 i nešto, a kod nas, boga mi, 400 manje. A proporcionalno da je raslo, trebalo bi da je 700 više kod njih. A da ne pričamo o nekim drugim podacima, tako da... Razumem ih. Da pogledam ovaj snimak što smo hteli, pa je režija greškom pustila ovaj. A judge then banned activists from the area for 90 days. Activists argue the move infringes on their right to protest. Da, evo, ovo su videli smo. Tako policija. Tako to izgleda, a kod nas... Normalno, policija radi svoj posao. Šta policija radi? Da, policija radi svoj posao, ali mi moramo upravo zbog toga što postoji jedan deo ljudi koji živi u tom svom bavlu, moramo da im pokažemo veću spremnost na popuštanje, na dopuštanje čak i protivzakonitog delovanja,
jer važno je to za napredak i razvoj demokratije i ja mislim da je to dobro, mi time možemo se pohvalimo. Ovo je samo normalno delovanje policije. Uskoro se obeležava i ova godišnjica Oluje, ponovo mi ove godine obeležavamo... Sad su nam teške dane, imamo sutra mnogo posla, preko sutra je, ceo, danas već je ovde predsednik Ugande i sutra, preko sutra, ako se ne varam, imat ćemo važnu posetu američkog predstavnika Feinera, ali i neke druge trebali sa Stuartom Pitchom, ali ćemo imati samo telefonski razgovor. Zatim idem drugog na Svetog Iliju sa predsednikom Severne Makedonije Stevom Pendarovskim u Prohor Pčinjski, tamo ćemo zajedno da budemo. Onda trećeg smo ceo dan u Republici Srpskoj, noćimo tamo, četvrtog imamo zvanične susrete sa rukovodstvom Republike Srpske, onda otići ću, nadam se da ću moći da odem da zapalim sveću i da položim cvet na Petrovačku cestu. Da ću stići do manastira Armanj ili ne, teško, ali onda u Prijedoru od 19 sati obeležavanje prvi put na teritoriji Republike Srpske. Nije on bio na tragu, ali ima dosta izbjeglih stanovništva krajiškog i danas koji žive u Prijedoru. E, baš ta odluka naišla je na određene kritike, da pogledamo šta je rekla tim povodom Aida Ćorović. Kako vam se čini izbor mesta? Kad sam čula tu vest, ja stvarno više malo šta možda mi iznenadi kada je politička situacija u regionu, u Srbiji u regionu, ali ovo sam doživela kao zaista kao šamar ili kao da me neko polio vodom. Ovo je zaista toliko, dakle svaka linija beščašća, svaka crvena linija je pređena ovim. Milorad Dodik bi trebalo da obeležava zločine koje je Republika Srpska, odnosno koje je srpska vojska, paravojska, policija činila u 90. godinama nad građanima Prijedora. Ja samo hoću da podsjetim da je tada doneta jedna sramna profašistička uredba da građani nesrpske nacionalnosti treba da nose bele trake, što je odmah reminiscencija na žute trake tokom Drugog svetskog rata i Davidove zvezde koje su pripadnici, koji su Jevreji nosili. Ja ću da podsjetim da je tih godina ubijeno preko 3000 ljudi u Prijedoru, da je ubijeno oko 100 dece i da je 30.000 ljudi završilo u užasnim logorima, Omarska, Keraterm i tako dalje. I Miloradu Dodiku bi bilo mnogo, neću reći pametnije, prosto to je... Bilo bi uputno da se time bave, a ne da obeležavaju Oluju tamo, jer mislim da je ovo samo jedno podsmevanje Bošnjacima koji su se vratili, koji pokušavaju da stvore normalan život. I sve ovo dokazuje da zaista Republika Srpska ovakva kakva je. Ja ne mogu sada da kažem da ona treba da se ukine ili ne treba da se ukine, ali ovakvo ponašanje govori zaista da je entitet koji ne želi nikakvu stabilizaciju u regionu, ne želi stabilizaciju Bosne i Hercegovine i da zaista po mnogo čemu na ovakav način zapravo vlast u Republici Srpskoj pokazuje da to jeste genocidna tvorevina. Šta je vaš odgovor? Ja ne mislim da je Republika Srpska genocidna tvorevina. Sve ovo ostalo nemam potrebe da komentarišem, zato što verujem da svi koji su odgovorni za bilo koji zločin prema Bošnjacima, prvo, mi, naš je posao da taj zločin osudimo i da ti ljudi odgovaraju. Govorimo nama kao Srbima. I u tome se, znate, razlikujemo od mnogih drugih, jer smo mi spremni da govorimo o zločinima koji su pripadnici našeg naroda počinili i nad Bošnjacima i nad pripadnicima nekih drugih naroda. Ali se plašim da niko od njih nikada nije spreman da govori i da sasluša bilo šta kada reč o zločinima nad pripadnicima srpskog naroda. To je opet mnogo veći problem za njih, a ne za nas. A što se ovoga tiče, Republika Srpska je stvarana voljom i željom srpskog naroda na teritoriji Bosne i Hercegovine, koji je želeo u jednom trenutku da ostane da živi u Jugoslaviji zajedno sa većim delom srpskog naroda, zatim je želeo da oformi svoj entitet u kojem bi mogao slobodno da se osjeća da baštini svoje prava i sve drugo, i da se drži Dejtonskog mirovnog sporazuma. Što se Srbije tiče, Srbija podržava Dejtonski mirovni sporazum, sve ono što je dogovoreno u Dejtonu i odluka, sve što je dogovor tri naroda u Bosni i Hercegovini, sve što je u skladu sa Dejtonskim sporazumom, mi ćemo ovdje da podržimo. Ali da, idemo da obeležavamo jedan težak i užasan zločin kako je bilo etničko čišćenje
srpskog naroda iz Hrvatske ili dobrog dela tadašnje Republike Srpske Krajine, kako je nosila naziv, dakle, i ne mislim da toga treba da se stidimo. Trebalo bi da se stide oni koji to su krili i koji nisu tome smeli da govore. Mi time možemo da se ponosimo, kao i time da što smo uvek spremni da govorimo o zločinima koje su naši pojedinci počinili, jer ja mislim da je to lekovito za jedno društvo, za jedan narod i da tako ozbiljni istorijski narodi pristupaju. Ali ovo valjda govori o nedostatku demokratije u našoj zemlji, u kojoj možete uvek da sve proglašavate srpskog genocidnim, a da uradite bilo šta na teritoriji koja je pod kontrolom nekih drugih naroda, tog sekunda ćete biti izbacivani, sklanjani, hapšeni, maltretirani i tako dalje. Tako da, plašim se da dok neko ne bude želeo da čuje i Srbe, da ćemo teško moći da dođemo do ozbiljnijeg pomirenja. Što se nas tiče, mi smo spremni da ih saslušamo, da čujemo i da razumemo patnju i Bošnjaka i svih drugih i nekih Albanaca i svih drugih, ali ih molimo da takođe saslušaju šta je to što Srbi imaju da kažu. Pre nego što završim ovaj razgovor, da iskoristim to što ste tu, da vas pitam šta mislite da će se dešavati u Ukrajini. A takođe se sve više govori o tome da sudbina Ukrajine ne zavisi samo više od Sjedinjenih Država i od Evropske unije, da BRICS postaje sve važniji. Procenjuje se da oko 40 zemalja čak izrazilo želju da se pridruži tom savezu. Neki ruski mediji ranije su objavljivali da bi Srbija mogla da bude jedna od tih zemalja. Pa šta vi kažete kao predsjednik Srbije? Nisam to čuo od Rusa. Ja sam videla u nekim ruskim medijima. Pa, da. Nisam, ni jedan ruski zvaničnik mi to... U medijima, da. Nije pomenuo, ali sam čuo od nekih drugih. Očigledno je da se prave veliki planovi oko BRICS-a. Jedan od mojih prijatelja u međunarodnoj zajednici mi je rekao koliko ti mali sin ima godina i pošto zna da ima 6 godina, kaže, gledaj, nemoj da gledaš kao predsednik i kao političar sada za 3-4 godine gde vidiš Srbiju, nego gledaj za 25 godina. Sva moć, sva snaga ekonomska biće na strani Azije, doduše i Sjedinjene Američke Države biće snažne. Ako pogledate poslednjih, da li 10 ili 15 godina, ukupan rast u Americi je 82%, u Evropi je jednocifren, dakle, Amerika je odskočila od Evrope i samo su Idaho i Mississippi na nivou proseka Evrope, sve ostalo je značajno iznad po BDP-u per capita u odnosu na Evropu, tako da Amerika je otišla gore u visine, Kina još snažnije i brže napreduje, dakle, ali taj svet i Kina i Indija i naravno i Brazil i mnoge druge zemlje napreduju, ali tu će do kvalitativnih promjena doći onog sekunda kada i ukoliko se dogodi da Saudijska Arabija, najmoćnija zemlja Galfa, dakle, Ujedinjeni Emirati, fantastično moćna zemlja, Bahrein i naravno neki bi rekli najsnažnija zemlja arapskog sveta, Egipat, dakle, koji je već izrazio tu želju sa predsednikom Sisijem, postanu članovi BRICS-a. Tada BRICS postaje mnogo bliži i nama i tada to postaje mnogo veća stvar, ali oni moraju da svoje odnose naprave da to budu mnogo bliži odnosi, da budu mnogo više vezani jedni za druge, pitanje i zajedničke valute. Oni će do tada da posluju po Singapurovom modelu. Ako imaju 40% trgovine sa Kinom, 40% ide u juanima, u ripijima koji ima sa Indijom 10 ili 15%, ali i očigledno se pravi pripremi za zajedničku valutu. To je do sada najveći izazov za kolektivni zapad, nema nikakve sumnje. I očigledno da oni imaju svoju političku notu koju mnoge zemlje žele da kažu iz njihovog ugla siti smo diktata i hoćemo drugačiji svet. Mi pravimo veći deo ekonomije u svetu i vi već 2030 imaćete samo Nemačku u prvih 10 najrazvijenijih zemalja sveta iz Evrope. Više niko iz Evrope, ispašće i Velika Britanija, i Francuska, i Italija. Ja sam se našalio, neki su mi rekli, ali imamo G20, ja sam rekao, morat ćete praviti i G30 i G40, kojom brzinom jačaju ne samo Kina, Indija, jača Vijetnam, samo što ljudi o tome ne govore. Jačaju sve zemlje bliskog, naravno bliskog istoka, ali i dalekog istoka, dakle, Indokine, Malezija, Indonezija, strahoviti rast i broja stanovnika i njihovih ekonomija. Afrika raste, kada pogledate Alžir, ima danas 45 miliona stanovnika i oni žele
saradnju sa BRICS-ovom bankom. Egipat 110 miliona, Etiopija koja je već izrazila svoje stav, ima 120 miliona stanovnika. Samo da ljudi znaju, Nigerija će preteći Ameriku za 15. godina po broju stanovnika. Samo da Sjedinjene Američke Države, dakle, da ljudi to imaju u vidu. U Latinskoj Americi, dakle, celo i Južnoj i Centralnoj Americi i Karibima, veoma pogodno tle. Tako da će biti velika borba u svetu. Velika borba u svetu. Srbija je na evropskom putu i dobro je da je na evropskom putu, ali Srbija mora da gleda, neka Srbija u budućnosti mora da gleda šta su stvari koje se zbivaju. Kada ne budem predsednik, verujem da ćemo izabrati predsednika koji će biti dovoljno pametan, koji će biti dovoljno pametan da motri, da brine i da vodi računa onome šta se zbiva oko nas. A što se tiče sukoba u Ukrajini, mi smo uspeli da obezbedimo, hoću ljudima to da kažem, oni ponekad se meni smeju kada o tome govorim, dakle, ja sam doneo te podatke. Rezerve nafte su kod nas 91 dan, dizel 87 dana, benzin. Nafta skače i Brent nafte i kotacije u Mediteranu skaču nenormalno. Mi smo podigli za 3 dinara, trebalo podignemo za 7 dinara, ali nismo hteli da bude veliki šok za ljude. Čim imaju problem sa Galfom, sa Saudijskom Arabijom i sa Emiratima, dakle, tog sekunda ide cena nafte i tog sekunda se to sa zapada prenosi kod nas i to vidimo na kotacijama, to vidimo svuda. Gas obezbedili smo u ovom trenutku 594, odnosno 524,2 miliona kubnih metara gasa. Napunit ćemo i u Mađarskoj i ovde sa 660 miliona kubnih metara gasa, da budemo potpuno sigurni za zimu, da ljudi ne moraju da brinu ni za šta, ni na koji način. Imamo 1,84 miliona tona rezervi uglja na deponijama. Nisam zadovoljan, da ne pričam, to mi je posebna muka. U akumulaciji imamo 627 gigavat sati, dakle, stanje za sada je dobro, nema bojazni ni za što, imamo dovoljno svega o soli, šećera, ulja, brašna, spremni smo za sve, jer se plašim da će ovaj rat da ide u mnogo gore smeru i kad u jednom trenutku to bude provaljene neke linije, da će to da ide u katastrofu na ovu ili na onu stranu. I plašim se da ni jedini drugi ne smiju da izgube. S jedne strane, ne smije da izgubi Putin, ako hoćete ni oni koji pomažu Putina iz nekih drugih zemalja koje su veoma moćne, a neću o tome javno da govorim, ne smije da izgubi, a sa druge strane ni Zapad ne smije da izgubi, odnosno ne smije Ukrajina da izgubi, jer bi time izgubila i Amerika i Evropska unija, odnosno NATO, kolektivni Zapad. Tako da, to je kako oni nazivaju war of attrition, dakle rat iscrpljivanja, iznurivanja, u kojem svi mi stradamo. Ja se nadam da nije beskonačno, ponovit ću svoje nadanje da negde u martu, aprilu dočekamo nekakvo primirje, to bi bio strašan bum, strašan bum za ceo svet. Tad bi pa počela padaju kamate, odjednom bi se sve rešilo, to bi bio takav ekonomski rast, tako bi smo lepo živjeli, samo da taj rat na godinu, dve, tri, pet prestane. Kad smo o lepim stvarima, kad pričamo o lepim stvarima, ne mogu da ne pomenem Expo 2027. godine i neka to bude i moje posljednje pitanje i kako će Srbija igrati u tom drugom polovremenu. Vi ste rekli da je završeno prvo polovreme. Dugo traje emisija. Dakle, evo, to je posljednje moje pitanje. Kako ćemo igrati u tom drugom polovremenu? Expo je velika čast. Expo je nešto gde ćemo da pozovemo narod. Sjećate se kada je Sarajevo bilo zimsku olimpijadu. Nije samo Sarajevo, celo bivša Jugoslavija živala za tu olimpijadu. Mi smo organizovali mnogo važnih takmičenja i uvijek smo gostoljubivi i tako dalje. Ovo je za nas najveće. On se održava između 15. maja i 15. avgusta, 3 meseca formalno traje. Dakle, 15. maja 2027. taman na kraju mog mandata, dakle, da mogu da otvorim ono što je kruna uspeha svega, bili pripremim sve da neko drugi otvori, potpuno je sve jedno. Dakle, da napravimo nešto, tako da imam i lični cilj i bit ću potpuno posvećen tome. Kad kažete lepo, to će da zahteva toliko rada, toliko truda. I to je sad sport, čovek i tako dalje. Naš paviljon će da bude najbolji. Razgovaramo sa Evropskom unijom i oni će da se predstave na najbolji mogući način. Regionalne zemlje takođe, ali će i mnogo naših afričkih prijatelja, mnogo ljudi iz celog sveta, verujem i Amerikanci, da budu predstavljeni na najbolji mogući način. I Rusi i svi drugi, naravno. Dakle, mi nemamo tu vrstu problema. Dakle, očekujemo oko 100 zemalja, 97 zemalja, dakle, i mnogo međunarodnih organizacija. Očekujemo dodatnih 2,6 miliona turista ovde.
moramo mnogo da gradimo, moramo mnogo da radimo, moramo u potpunosti da promenimo izgled Beograda za 4 godine. Onako kako smo uspeli možda u poslednjih 8-9 godina sa Beogradom na vodi. Videli ste da je, kako se ovaj Fenwickov stadion reklamira, to će biti prvi bašta stadion u Evropi. Naš nacionalni stadion biće za mene i po meni najlepši stadion u Evropi. Ne znam kako će, verovatno neće imati ove performanse kakve će da ima ovaj novi Realov stadion, pošto, znate, to ludilo da uložite 1.300.000.000 koliko može Florentino Perez sebi da dozvoli. Pa će biti završen taj stadion? Nego šta će, nego da bude, nego da bude završen? Makar svako od nas, makar mi svi morali da idemo tamo da nešto kopamo, radimo i pomažemo. Ja hoću da kod ljudi se probudi ta želja da se predstavimo na najbolji način, da pokažemo celom svetu kako nam izgleda zemlja, kako nam izgleda grad. Tad ćemo da imamo brzu prugu i do Budimpešte. Tad ćemo, znate li odakle će sve ljudi da nam stižu? Na kojim sve putevima, na koje sve načine? Verujem da ćemo do tada, imat ćemo i drugu pistu na aerodromu, verujem da ćemo do tada sve tehničke probleme moći da rešimo sa tim ogromnim povećanjem putnika. Šta da radite kad vam u jednom danu u Egipat samo čarterom ode 12 aviona, mislim, kako da vam kažem. A da ne pričamo svemu drugom kada imate po 50 ili 60 linija i tako dalje. Dakle, samo vašeg nacionalnog operatera, da ne pričamo o svim ostalim avionima. Ali moramo se naviknemo pa da probamo do tada... da te godine 2027. dođemo do jedno 8-9 miliona, možda i 10 miliona putnika. Ali to su divne stvari. Imamo za šta da živimo, kako da radimo. Plate ćemo već do kraja 2025. imati preko 1000 evra prosečnu, neto prosečnu platu u Srbiji. Penzije 450 evra kao što sam obećao, ali penzije će sad idu mnogo brže i verujem da će naši penzioneri koji su to zaslužili konačno biti zadovoljni. I vi ste sami rekli 31. maja 2027. godine, tada ističe ovaj vaš drugi predsjednički mandat. Neki analitičari, kad ste vi najavili to drugo poluvreme, koje sam ja malo prepomenula, kažu da ste vi time najavili narednih 12 godina vaše vlasti. Jel se to nadaju ili se žale? Pa, verujem da se vaši birači nadaju. Oni koji su glasali za vas da se nadaju, a šta vi kažete? Nije realno. Kao što su mnogi govorili oko stanja u stranci, pa kao što vidite, lagali su. Ta stranka je jedna veoma dobra stranka. Ima ovakvih i onakvih ljudi svuda, ali je to jedna izuzetna stranka. Ja verujem da ćemo mi i novog predsednika pronaći koji će biti neko ko će umeti da poštuje sve što je u prošlosti urađeno i ko će umeti na pravi način da vidi budućnost Srbije i da je vodi i da je sačuva, da bude na dobrom putu i da sagleda sve zamke i neko ko ima dovoljno iskustva, znanja, ali ako hoćete i hrabrosti da zemlju nastavi tako da vodi. Hvala mnogo što ste bili ovde danas. Hvala i srećan rad vam želim. Hvala i vam momci. Uz nas brzo se vraćamo, idemo na pauzu.